Mi smo Marka Žvaka. A ovo je naša dogma. Pa, kako, bilo je... Da, ajde, znači, zapravo, da, bila je to 2007-2008, je li tako? Ne bre, 2005-a. Peta? Kad je počelo? Da. 2005. Znači, 2005. pre toga smo radili Ciklotron, emisiju Ciklotron na B92, i onda više nije bilo produkcionih kapaciteta da se nastavi rad na takvom programu, nego je krenuo ovaj neki program popodnevni i kao, ajde da vi nešto radite, i mi kao, jo, pa kako šta, pa kao neke kratke priče, i onda smo to većali, radumali kako to da se zove, i kad na Zelenom vencu su se 90-ih prodavale marka žvake, Orbit žvake, i cena je bila marka, i to je bilo ono, marka. Vikale su žene, marka žvaka, marka žvaka, marka žvaka. Ali i dalje, kad pogledate, Orbit žvake jesu negde otprilike ekvivalentne vrednosti jedne nemačke marke, one su uvek oko pola evra gore-dole. Da, oko 60 dinara. I kao, a znamo da je 1 euro dve marke, i onda je to marka žvaka, marka žvaka. I tako nam je bio zgodan tako neki glup i sumanut naziv koji u suštini ništa ne znači, a... tako. A i nekako nam je delovalo da zvuči okej i da je to neko koje ime u okviru koga može da prođe bilo kakav sadržaj. Gde može da se grune i gurne šta god. Bilo je situacija kad nam je zamereno što ne ulepšavamo malo, ili rečeno nam je, pa zar mora, snimali smo neke klošare. U stvari, to je bila jedna emisija Ciklotrona koja se zove Opstanak. I pratili smo godinu dana troje ili dvoje klošara i jedan par klošara beogradskih, i onda je tu bilo scena gde se on presvlači, jedan od njih, i onda mu se vide razne neke rane koje su po nogama. Pošto zimi je na ulici i noge su mu oštećene. I onda je tadašnje ti urednici, a tad se već malo menjala klima na 92-ci, onda je bila kao, pa zar mora baš da se vidi ta kao rane, kao... I tako, i mi smo se borili da to ostane, i to je ostalo na kraju, i onda je ta emisija bila super gledana u ekvivalentno ostalim programima, da je zvojci super, mislim, prosto nije presudno šta ćeš ti imati u kadru, nego presudno priča. Ali bio je taj komentar kao u fazonu, pa ne mogu da pustim Krastu u prime time-u, eto kao, na kraju je ona išla, ali eto, to je bilo nešto što nismo stvarno, zapravo nikad ne ulepšavamo, nego predstavljamo stvari kakve jesu. Pa do ideje dolazimo na različite načine, sve više i više smo zatrpani idejama naših gledalaca i gledateljki koje nam pišu preko društvenih mreža ili preko naših maila i javljaju raznorazne teme ili nas upućuju na događaje, ljude. Napiše, ovo bi bio super lik, ne znam, da ga snimite. Ranije smo mi sami istraživali i tražili, a sad je vreme takvo da su mnogo više ljudi koji nas gledaju komuniciraju sa nama i šalju nam predloge i ideje, a mi generalno biramo stvari koje bismo mi zapravo voleli da gledamo. To nam je nekako bitan filter, da li ćemo nešto da snijamo ili ne. I evo, recimo, jedna od tih tema koja nam je predložena, znači, i koju ćemo snimati, predložio nam je čovjek, što je super za pažanje, da snijamo onim penzionerima sa obraćajcima koji kreću da prelaze pešačke prelaze, i onda kao on ti govori kao prođi ti s kolima, ja sam sporiji, i kao da njih snimamo, i to je stvarno super tema, jer
policija ne toleriše sad što je tebe pustio neki saobraćajac da, penzioner. Da, ako je on krenuo da prelazi u ulicu i insistira da ti prođeš, moraš da prođeš, ali ti si realno onda napravio prekršaj. Da. Sad šta, kao ti kažeš pravom saobraćajcu, ali evo vaš kolega penzioner ovaj me je pustio. E, to su nam recimo slali ovaj, ljudi. I to je baš ovo neko vreme, subota, pre podne oko pijace, to su ovaj momenti gde bi to moglo da se snima. U blizini doma zdravlja ili tako. Akter Marki Žvaki, koga nikada neću imate zaboraviti, ja nikada neću zaboraviti čoveka sa buvljaka u Zemunu, to je off buvljak. To da. Je iza tamo, poslednje stanice 15-ice na kraju Prvomajske, to je nedeljom ujutru od 6 pa do podneva, na primjer. I tu smo mi snimali pre x godina i bio je neki matori penzos koji je prodavao svašta, između ostalog plastičnu dasku za klonju, za WC šolju, ali vidi se da je upotrebljavana, ono, da je negde ona radila. Polovna je. I on je prodaje i sad Šapolja to snima iz daleka i onako ja, a ja sam imao, bio sam ozvučen i pitao sam ga, pošto daska? A on je, na primjer, rekao 150 dinara. Kako? Pa imao za 300 nova u radnji. A on je rekao, pa ti kupi novu. I kao, to je to, ono. Tako da ja tog čovjeka nikad neću zaboraviti. Jer on, ja mislim da je on to skinuo od nekud ili negde to bilo skinuto i on je to kao, brate, to ću da prodam. Ja mislim da neću da zaboravim, mislim, sigurno nećemo da zaboravimo nikada Čađu, koji je prosto jedini lik koga redovno snimamo. Znači, mi prosto ne volimo da snimamo iste ljude, ali nekako se tako namestilo da je Čađa ovaj, pred novu godinu, on se uvek obrati naciji šta treba da se pije, kako pravilno da se pije i eto, ovaj, to je nekako, on nam je... On je uživalac alkohola da. Sa zemunske pijace i ovaj, njega ćemo snimati. Čak je sad skoro pisao tip i rekao, jel ima neka adresa gde ja mogu da mu šaljem, ja bi mu poslao par litara svoje rakije i sad moramo da, moramo, sad ćemo da zovemo. Dobro, si podsjetio. On je kao naš neki kolumnista. Da. Pa meni je najlođa situacija, to nam se nedavno desilo. Sad pred novu godinu smo dobili punu kesu slatkiša, arhivskih vina, viskija i ne znam ja šta od nekih naših ljudi iz Beča. Gledaju nas dosta gastarbajteri, a ovi su... Ovaj... Ovo je, čak njega nismo ni snimali, nego njegovog... Ni njegovog... Njegov, ne, luda je priča, ali snimat ćemo ih opet. U Beču, znači oni u Bečkoj metrou, čiste metro od ovih klinaca koji cepaju grafite po... Da. I imaju neku hemikaliju koja je kidanje zbog toga što kad skinu tu, taj grafit, ne oštećuju farbu originalnu, što je valjda retkost ono kad ti skidaš. I onda je zanimljivo što austrijska policija pre skidanja dođe i fotka, ali svako ko uradi, on lupi tag. On se potpiše, da. I onda kad ga uhapse tog koji crta, onda mu naplate sve to što je čistio. Ali ili mu odbijaju ljudi... od plate godinama posle toga, ali prosto interesantno nam je ovi ljudi koji ta najluđa situacija, zapravo tek će da se desi, verovatno, odnosno oni peru te grafite i ovaj, to uglavnom znači rade naši gastarbajteri tamo po Beču. A ovo su ljudi koji su čistili to. Ali moram da, ovaj, meni je najluđa, doduše to nije bila Marka Žvaka, ali smo to snimali, pravili smo tu priču, snimali smo vožnju lika koji vozi brzo po gradu i kao on stigne od tačke A do tačke B, ne znam, za 3 minuta, znači ja sam to snimao sa zadnjeg sedišta, nije mi bilo dobro posle tog snimanja, prosto stigne. Nisam mogao da spavam, ono, koliko nas je ono, ko krompira, stigne od iz braća Jerković do Delta City-a za 3,5 minuta. Ili 4. Ne znam, ali prosto mislim to je baš, ne bih preporučio nikome i to je, meni je to lično bila najluđa situacija. Pa ja bih definitivno to, mislim najradije bih zaboravio iskustvo snimanja brze vožnje po Beogradu.
Pa ja bih zaboravio to kad smo, to još bilo pre 15 godina, recimo, kad smo snimali taj ciklotron, pa su nas napali tamo fizički, na snimanju navijači, Zvezde, Belgrade Boys. Mislim, napali su ljude koje smo snimali, i nas i sve, ali su se onda nakon toga godinu, dve dana izvinjavali. Zbog svega su bili pijani. Zapravo, naša, ta devojka koju smo snimali i njeno društvo sa faksa farvali su tank u Vojnom muzeju u kao hipi boje, cvetići i ovo, kao protiv rata, ovo ono. I to se sve dešavalo noću i tu su pored sedeli navijači kao, e, umetnici, bravo, radite. Međutim, kako je noć odmicala i maligani su dejstvovali po njima, u jednom trenutku je se ta priča od bravo umetnici pretvorila, vi ćete našu istoriju da menjate, i onda je nastao šou. Ali dobro, to je sve u rok službe. Da. Teško se snalazimo. Mislim, plivamo, ali teško možemo da hendlujemo, kao što smo već spomenuli, dosta komunikacije. To je sva komunikacija otišla u te medije i ti moraš da učestvuješ i da odgovaraš ljudima, bilo da ti pišu poruke ili da pišu javno. I naporno nam je to. I dosta su ti formati, ne znam, zahtjevno. Ova mreža želi kockicu, ova će da, ne znam, 16:9, sad pojavljuje se 9:16, znači, ne može, to jednostavno ne može da se isprati, pa mora da se titluje dosta stvari, zato što ljudi gledaju na mute klipove, tako, ne, teško je. Žigića, šta su teško. Nam rekli? Da, mislim da predlagali neki su nam... ovde, slešnici. E, to ne znam. Predlagali su nam čak kao da ga čisto nađemo, da vidimo gde je i eto da on kaže da mu je to okej ili nije, što je na špici. Da, ne znam, da. Ali moguće da ćemo ubrzo da promenimo špicu i da... Da nešto malo promenimo. Jer, mislim, imamo te neke dve, tri, pa nas pitaju ljudi, a kako odlučite da li su na početku one manekenke ili Žigić, to i onda je ovaj, ti si im odgovorio, vi to je neko lik od čega to zavisi i Čavić mi je napisao od svega. Pa nema pravila. Mislim, kad je, mada na ove koje su kao aktivističke, tu stavljamo drvo sad često, ovo ja sam drvo. To je teško pitanje. Da, jedno i drugo je, da, mrtva trka, što se kaže. Dosta ima sirotinje, ali ja mislim da je ipak to materijalno više. Mislim da je duhovno, da i dalje taj neki duh, ne znam, ono, da i... Ja mislim da smo duhovno više, da je sklop ljudi koji pristaju jako komplikovan i da je to srž problema našeg društva. Ljudi koji pristaju na date okolnosti ili im se sviđaju. Znači, ono, nema pare za lekove, a veruje da je zlatno doba. Pa to je sad aktualno i popularno davati nagrade za životna dela. Ne samo ljudima koji su neka srednja generacija, kao mi, nego mladima, ono, kao, jel, kao šta je, jebeno, treba da budeš u penziji da bi dobio za životno delo, tako da smo mi popili, hteli, ne hteli, popili smo tu nagradu i prihvatili za životno delo. I nastavili smo dalje da radimo, pa sad da li će to biti pozitivno ocenjeno, vidjet ćemo. Poslednje zanimljivo za klijente je za portal Nova ekonomija. Radili smo o zdravstvu i radimo to još uvek, ali idemo ispred domova zdravlja i razgovaramo s tim ljudima i to je baš tužno, ono, zato što su to ljudi koji nam pričaju koji imaju po 21.000 penzije, a 9.000 su im lekovi. Ili su na listama čekanja, ono, po godinu dana, ne znam, za, ne znam, kataraktu, za ovo, za prosto.
I onda mi tako časkamo sa njima ispred doma zdravlja i merimo im pritisak, čisto da bismo malo razmrdašli. Oni nam vade one kutice s lekovima, ono što imaju ljudi, ono, pa imaju više pregleda, pa je ovde po trećina nekog. Ono, oni su to izmrvili, tako. Tako, to je poslednje. To je bizar, to. To je bizar neki, ali dosta stvari radimo tako nekih i gde se ne vidimo mi kao lica, već kao produkcija, ono, pa šta je već potrebno. Pa, aktivizam je skroz potreban zato što je manjka medija koji će objasniti tim ljudima koji veruju da je zlatno doba, da nije zlatno doba. U stvari, više puta se ponavljaju neke laži, tako da i onda ljudi na kraju veruju u njih, tako da moramo da radimo na tome da osvešćujemo narod, da pogledaju svoj džep, buđelar, da vide šta kažu deca, jel imaju perspektive u ovom društvu i da se shodno tome ophode prema zajednici u kojoj žive. Kilometara sam pretrčao, što se kaže, iz pički. Znači, bio sam dobro pripremljen i dobar je trening koji sam upražnjavao ono, praktično više godina i tako da nije problem, sve se može. Kada čovjek odluči, može da uradi. I nije to samo 110 km trčanja, bilo je malo, u stvari kad se ide uzbrdo, onda se hoda i tako, staneš, pojedeš nešto, ali da, za manje od 24 sata, znači, moguće je. Pivo možemo da kuvamo već sledeće nedelje, ali ja sam više volim da pravim vino domaće, tako da doneću vam da probate, a ovde kad god zovite i eto mene da degustiram, ali nisam baš se izvedio, mislim prosto nikad nisam pravio pivo i mislim da ne bih se mešao, bolje da to vi radite. Ja samo da dodam da je Šapanja tehnolog alkohola i da je njegov deda još pravio vino i da Šapanja pravi vino. Hvala. I da imamo druga nekog distributera koji ga loži već duže vremena i da je odlično vino koje on pravi i da ništa ne stavlja od njegovu hemije, od hemije i od onoga što mora da se stavi. I ovaj ga loži, čoveče, imaš odlično vino. U Srbiji pravi vino petoro ljudi svim vinarijama, ti imaš, znaš kako ga praviš i imaš brend. Ono, kao ti nisi neki tamo Mića Krstić, nego si kao svi te znaju ko si i kao Evo imaš da odličan proizvod. Brate, mislim, i on ga loži da krene da pravi 15.000 flaša ko kraft pivo, da radi tako vino, da napravi malu hacijendu i to, ali on se nećka, tako da investitori reagujete. Ne mogu to da prodam. Pa moja dogma je nikako mešati vinjak sa pivom. Znači to je ono, samo se toga pridržam u životu i znači ili vinjak ili pivo. Zajedno ne. U mom slučaju. Prosto to je ono čega se držim. Moja dogma je šta? Trčanje, eto. Ako doživljavam, kažem da je dogma crkva. Znači prva asocijacija za dogmu mi je crkva, e meni je crkva da idem da trčem. A pa mi znamo Fašketa odavno i znamo još neke ljude koje on zna i još davno smo se upoznali i onda nas je čak Faške zvao nešto da dođemo na neki festival u Majdanpek koji je on organizao. Kako beše, da. I ništa od toga nije bilo, tako da se odavno znamo. I znamo još da Dogma i kreće i krenula i to i tako da znamo. Da, a inače smo, ja sam prvi put kad smo bili ovde, zapravo smo bili poslom, snimali smo ekipu koja se bavi kriptovalutama i oni su ovde imali neki sastanak, jer kao ovo je između ostalog mesto gde može da se plati u bitcoinima i tako, kad se ono, pije. I onda smo, tad smo, mislim, bili prvi put ovde i eto, tad znamo za dogmu i ovako. Meni je omljeni hoptoput. Mislim, on mi je super, to mogu pijem kad doćiš. Isto i meni, mada i svetionik to je sve, prihvatam, ne odbijam, može da se meša, tako da, eto, glasam za ta dva.